Sogar die Ukraine auch. Danas Adam plače i rida naspram vrata rajam, jer vi iznam. I govoraše koji se blaga bivših spase, peva se. U stihirama ove nedelje sirop usne pre početak vasrešnjega postan. Čega bih udostojen, a čega se liših u jednome trenu. Zbog samo jedne zapovesti sve protračih i sve izgubih. A ta zapovest bila je zapovest uzdržanja, to jest zapovest posta. Jer post jeste uzdržanje. Sve je bilo prvom čoveku u raju dozvoljeno da jede. Po zapovesti gospodnjoj, jedi slobodno sa svakoga drveta u vrtu, ali sa drveta poznanja dobra i zla sa njega ne jedi, jer u koji čas okusiš, sa njega umrećeš. Tu vidimo da je post božanska ustanova, da je post bila prva zapovest još dok je čovek bio u raju. Uzdržanje, da bi se kroz to uzdržanje usavršavao, jer je čovek bio stvoren, ali još uvek nesavršen. U njemu je još uvek bio potencijal da može da bude Bog, ali da može da bude i đavo. Da može da bude sin svoga oca koji ga je stvorio, ali isto tako da može da bude i otpatnik, raspiknuća, preljubnik. I to je prvoj zapovesti, ako je malo samo proanaliziramo, vidjet ćemo da su sve druge zapovesti potonje date rodu ljudskom od Boga sadržane. Kada je Adam ubrao sa zabranjenog ploda, prekršio je prvu zapovest od 10 Božjih zapovesti, svi znamo, a to je ja sam Gospod Bog tvoj i nemo imati drugih bogova osim mene. Dakle, prekršio je, jer nije poslušao svoga tvorca Boga, nego je poslušao kušača, đavola, a đavo, djavolo, u prevodu znači klevetnik. Poslušao je onoga koji je klevetao Adamovog tvorca Boga, rekavši mu, nećete vi umreti, nego zna Bog da ćete vi postati kao bogovi. Pa je Bogu zato krivo. Kako sad da bude još neko ravno njemu? I onda pokleknuši, Adam ukra. Pa je prekršio i zapovest ne kradi, jer je ukrao ono što nije njegovo, ubravši zabranjeni plod. Ne poželi ništa što je tuđe. Dakle, taj plod nije bio njegov, on ga je poželeo. Ne čini preljubu, a učinio je upravo preljubu. Zato što je ljubav prema svome tvorcu zamenio ljubavlju prema demonu. I tako redom, nabrajajući sve ostale zapovesti, vidjet ćemo da su sadržane samo to jedno zapovesti, zapovesti posta, to jest uzdržanja. I kako drugačije onda mi da se vratimo svome ocu? Kako drugačije da ponovo zadobijemo raj, nego onako kako smo i trebali da ga zadobijemo usavršavajući se, a izgubili smo ga postom i uzdržanjem. I evo nas opet kao Adam pred vratima raja, gorko vidajući, spase moj, šta si mi dao sve na rođenju, kakva blaga sam imao kao dete, bezbrižnost. Nisam imao nikakvih problema, nikakvih nevolja.
Drugi je brinuo o meni, moji roditelji. Moje je bilo samo da poslušam ono što mi kažu. I onda kako smo odrastali, mi smo odricali tu poslušnost svojim roditeljima i tako se lišili tih blaga, blagodati Božije koje nam je data na krštenju. Međutim, Bog daje nama ljudima uvek priliku da krenemo iz početka. I evo još jedne prilike da postavimo novi početak. Vaskršnji post, sveta i velika četrdesetnica. Evo ih, vrata raja, tu su otvorena. Samo mi treba da zakoračimo i da prođemo kroz njih postom i uzdržanjem. A zašto je bitno uzdržavati se? Pa bitno je zato da bi ono što je najbolje u nama kroz to uzdržanje projavili. Jer ako se ne uzdržavamo, onda projavimo ono što je najgore u nama. Kaže apostol Pavle, sve mi je slobodno, ali mi nije sve na korist. I sve mi je dozvoljeno, ali neću da što ovladam mnogo. Jer kad mi pustimo sebi na slobodu, šta će se vremenom u nama razviti? Svojeglavost, samovolja, nadmenost prema drugima, gordost, mržnja, otimačina. Samo da meni bude dobro, samo da ja imam svega dobro. To se dešava kada nema uzdržanja. I zato nam je potrebno uzdržanje. Da bi se, kako to kaže naš stari narod, uobročili, da bi se uobličili, da bi se isklesali, iskristalisali i da bi blagodat Božija mogla u nama da se projavi, da bi imala gde da se usede, da bi imala sasud očišćen, da uđe u njega. Jer ako je sasud pun, onda više u njega ništa ne može da uđe. Ne može ništa da se naspa. A mi najčešće ga napunimo ogovaranjem, mržnjom, negodovanjem, neposlušnošću, neraspoloženjem. Niko nam nije prav i niko nam nije dovoljno dobar. I kad svoj sasud srca napunimo takvim mislima i osjećanjima, onda blagodat Božija tu prosto nema šta da traži. Jer blagodat je radost, mir, ljubav, krotost, vera, dugotrpeljivost, uzdržanje. I kaže, apostol, za takve nema zakona. Jer takvi su već ispunili zakon i prevazišli ga. Kaže, takvi su iznad zakona. Zakon je za one koji su slabi. Zakon je za one koji su skloni da ga krše. I zato postoji zakon da bi ih stalno vraćao na put. A oni koji su u vrlini, koji se trude da ispunjavaju evanđelje, za njih nema potrebe za bilo kakvim zakonom, jer su prevazišli zakon, jer se blagodat Božija uselila u njih. A blagodat je iznad svakog zakona, jer gde je duh, tu je i sloboda. Gde je duh sveti, tu je radost, tu je raspoloženje i takav čovek ispunjen blagodaću Duha Svetoga, ništa drugo ne bi radio po ceo dan, nego grlio svojom ljubavlju ceo svet. I svi su mu dobri, svi su mu lepi, svi mu mirišu. U svima vidi Hrista. Ali to je postigao ničim drugim nego uzdržanjem. Neka mi dao Bog da kročimo još od danas kroz ta vrata rajska, kroz vrata posta,
da se suzdržimo od grešnih dela, da se suzdržimo od svih onih naših zlobnih misaonih lutanja u svome životu, e da bi bilo mesta da se projavi ono što je najlepše u nama, ono što je božansko u nama, da se projavi Hristos u nama, kome neka je slava u vekove vekova i za svu večnost. Amen. Bogu slavio i srećan praznik.